Očigledno, gospodine Đorđeviću, da je u organizaciji Kinološkog društva Pirot uspela izložba pasa svih rasa. Ovde vidim jako mnogo vlasnika pasa. Da li se protiče, kako ste planirali, zapravo evo da kažem neke detalje o samoj izložbi? Tako je, kao što ste rekli, Kinološko društvo je danas organizovalo petu u redu nacionalnu izložbu pasa. Na ovoj kinološkoj manifestaciji prijavljeno je 204 psa, od toga 183 psa u razredu rasnih sa rodovnikom, a ostalo su psi rasni bez rodovnika i mešanci. Za Pirot to je impozantan broj i ja sam zadovoljan što se tiče prijavljenih pasa. Šta kažu sudije? Kakav je kvalitet pasa? Evo ovako, kvalitet je visok. Na ovoj kinološkoj manifestaciji imali smo pasa koji su dovedeni iz Španije, iz Makedonije, kao i iz Budimpešte, jedan Doberman. Bilo je tu puno pasa iz razreda šampiona, tako da je za ovakvu manifestaciju izuzetan uspeh da se prijave takvi psi, kao i veliko zadovoljstvo za posetioce ovoga dana. Ko su sudije? Sudije u današnjoj manifestaciji su Ljubiša Nikolić, Ljubiša Nedeljković, Dragan Krstić i Mile Zlatković. Delegat na ovoj izložbi je Dejan Radenković. Šta još možemo da kažemo o nekim pojedinostima? Što se tiče izložbe, drago mi je i srećan sam što do sada kiša nije pala. Nadam se da neće pokvariti ovu manifestaciju i da će vlasnici biti zadovoljni plasmanom koji će na ovoj izložbi ostvariti.